Da li ste se nadali da će tužilac prihvatiti vaš predlog? Nije prihvatio, sud je pritužilac je... Tužilac je odbio, odnosno nije se saglasio, a mora priznam, nisam očekivao da se sudi. I prijetno sam iznenađen. Bogu hvala. Zaista više nije bilo nikakvog razloga, svi su dali izjave. Drugo, radi se o skraćenom krivičnom postupku, radi se za krivično delo koje ne spada ne samo kakvu kategoriju. Ne radi se o teroristi, o ubici, o ne znam, narkodileru. Tako da, zaista, bilo mi je zaista neprimereno što je do sada sve ovo trajalo, ali eto, Bogu hvala, makar nešto. Koja procedura je oko skidanja nanodnice? Pa ne, ona već sada je mera je se ukida, skida se nanodnice, ona dostavit ćemo pasoš i neće moći da napusti, čuli smo teritoriju grada Beograda, kao ni teritoriju Republike Srbije, i bit će dužni da se javlja svakako nekako u policijsku stanicu u Voždovcu. Kako je Dijana reagovala na to? Pa videli ste, valjda, ne znam da li izašla. Zaista smo iznenađeni. Znači, iskreno, nisam očekivao, verujte. Naše pravo uvek da tražimo, ali, evo, prijemno smo zaista iznenađeni. Kako da očekujete epilog vašeg predloga da svedoci u ovom postupku budu ministar Stefanović, gospodin Rebić i... Pa ne mogu da... da utiče na odluku suda. Njima je da ocene da li su naši predlozi relevantni za ovaj postupak. Mi smo to dali kao predlog, kao što ste videli svuda, kroz izjave svo troje okrivljenih, pominju se te ličnosti. Bilo bi ne zaista onako malo neverovatno da neko od njih ne bude ovde saslušan kao svedok, ali to je odluka suda. Sledećem suđenju biće iznete dokazne dokumentacije. Šta podrazumeva? Pa ne, čitaće se svi dokazni predlozi, ocenjivaće se da li su relevantni, da li nisu, svojiće se šta će se izvoditi kao dokazi, kao ne. Šta neće i to je to. 5 sekundi. Naravno.